Građani Čačka još jednom su pokazali svoju humanost i poručili da njihovih 5 minuta nekome znači ceo život. Naravno da nije strašno, ja sam dobrovoljni davalac krvi već 20. put i apelujem na sve građane da učine na dobro delo, pa eto, da se odazovu svaki put na akciju kad mogu i koliko mogu da učestvuju. Pa treći put dajem krv, ovo treći put je namenski, ne dobrovoljno, nego namenski baš. Odete u laboratoriju, date krv na analizu, isto tako ovde, znači malo sa hranom pojačati i to je to. Dao sam sad 12. put, podlučio sam se zbog zdravlja najviše i zbog slobodnih dana na poslu firme. Ne boli ništa, ne treba ljudi da se plaše i to je to. Eto, što se toga tiče, ljudi dođite, dajte krv. Budite humani. Poželjni davaoci su sve zdrave osobe starosti od 18 do 65 godina, a posebno one sa negativnom krvnom grupom. Krv se može dati i nakon preležanog koronavirusa kao i nakon vakcinacije, naravno uz poštovanje uputstava lekara. Pravilo, neko koje se poštuje od preleženog COVID-a treba da prođe nekih mesec dana. Naravno, ne sme da ima nikakve simptome kao što je zamaranje srca, zamaranje, onda preskakanje srca, kao što je česti simptom posle preleženog COVID-a. Vakcine koje dovode do odlaganja na 2 nedelje, to su Sputnik V i AstraZeneca. Znači, bilo da je vakcina, bilo da je revakcina, odlaže se 2 nedelje davanja krvi, dok Sinopharm, odnosno kineska vakcina i Pfizerova vakcina nema odlaganja. Redovno davanje krvi ima pozitivno dejstvo i na organizam davaoca bez obzira da li je osoba vakcinisana ili ne, naglašavaju lekari. Svakog utorka u Domu kulture u Čačku od 9 do 14 časova humani građani mogu podržati akciju dobrovoljnog davanja krvi.